Treba nam 500 grama brašna. Stavit ćemo u vanilicu. Ovdje ću da stavim 8 grama suvog kvasca ili 20 grama svežeg. 1 kašičica šećera i 250 ml mleka. Malo promešamo i ostavimo 2-3 minuta da nadođe kvasac. U nadošli kvasac dodat ću 50 ml ulja. Treba nam jedno cijelo jaje i jedno belance. A žumance nam treba kasnije za premazivanje. Dodat ću kašičicu soli i po potrebi, ako nam treba, malo mlake vode. Dodat ću vrlo malo mlake vode i zamesit ću testo. To je sve što je potrebno za testo, sad je potrebno samo da lepo zamesimo i ostavimo 15 minuta da naraste, a onda ćemo da radimo dalje. Testo je i dalje mekano, ali ću da dodajem ovako pomalo brašna i ostavit ću skroz mekano testo. Čim prestane da se lepi za ruke, to je to. Evo kako je testo mekano. Stavit ću u vanilicu, pokriću folijom i krpom i čekamo par minuta da naraste, samo malo. Stavimo malo brašna, ništa ne premešujemo, već razvučemo testo tako. Testo je potrebno da razvučemo u što veću i što tanju koru. Pa ćemo da premažemo sa jednom malom kockicom putera ili margarina. Premažemo preko cijele kore. Jako malo nam treba, možda 50-60 grama. Sad kad sam je cijelu premazala, sad krenemo od početka i samo umotamo u jedan rolat. Slobodno ovako rukama razvucite testo koliko može da bude što tanje dok motamo. Stavimo malo brašna i gledamo da razvučemo onako baš koliko može ovaj rolat da bude duži, a tanji. Evo sad je dovoljno dugačka, sad je potrebno samo da urolamo ovako i okrug. Treba da izgleda. Sad je potrebno da pokrijemo folijom i krpom i čekamo samo 5 minuta da se testo opusti kako bi razvukli lakše. Evo sad vidite kako je lepo naraslo. Sad ćemo prstima da spustimo skroz dole ili još lakše oklagijom skroz tanko. I koristit ću veliku tersiju od 33 cm. To će da bude jedna prava lisnata pogača. Možete da je premazujete i sa domaćom mašću, tako su nekad naše bake pravile, najjednostavnije lisnate pogače, a jako su lepe i ukusne. I sad ću da je prebacim na papir. Sad ćemo da je pokrijemo krpom i čekamo 15 do 20 minuta da naraste. Evo sad možete da vidite koliko je narasla, sad više nije baš onako tanka. Žumance koje smo slonili na početku, dodala sam vrlo malo mlijeka, premažemo. Renu sam uključila na 180 stepeni i pogaču pečemo 20 do 25 minuta, pošto je tanka. Ostala je još jedna jako bitna stvar, pre pečenja trebamo da uzmemo nož ili neki oštar, žilet, bilo šta,
i da isečemo pogaču. Evo kako treba da izgleda i sad mogu da nosim da se peče. Evo, pogača je gotova, pogledajte kako je ona lijepa, lisnata. Sad ovo malo putara što je ostalo na četkici samo stavimo da se malo prohladi, predivno miriše, jedva čekam da je pokažem i vama da vidite koliko je lisnata i lepa. Pogledajte vi ovu lepotu kako je to mekano, lisnato, predivno. Kako je ona tanka, stvarno je neverovatna. Još uvijek je vrela, kao što vidite, puši se, ali pogledajte kako je ona lisnata, kao suđerčići. Predivna jedna pogača. Spolja hrskava, a unutra lisnata. Ja se nadam da ćete da probate ovu predivnu pogaču. Vidjeli ste da je jednostavno da se napravi, a stvarno je ukus fantastičan. Ovaj putar joj daje poseban ukus. Može da se premaže i sa domaćom mašću i ovako je jako lepa na stolu, stvarno je zanimljiva. Obavezno mi pišite ako budete probali. To bi bilo za danas, pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.